Joj, dobro smo prošli, nije nikog ni dirno. Šuti, sine, bolan. 100 puta bolje nego juče. Znaš da me juče ovdje po kući ganju u noževima, sreća ukliznuo se pa ja pobio gore u komšiluk. Boj, ne znam. Ne znam, meni sve nekako teško povjerovati u sve ovo. Eto, i nama je bilo teško povjerovati. Ali šta ćeš? Navikne se čovjek godinama. Samo meni je najgore kad je on u staricu. Ma nemoj, sine, pa ne mora se Nada baš sve zna. Ne, kaži, baš me zanima. Pa, dedo se Nada je sad član naše porodice, ima pravo da zna. Jes. Prošle godine jedna starica izađe na ulicu, tačno pred njegovo auto i on naglo zakoči samo što je nije udario. Pa eto, nije je udario. Pa nije je udario, ali zato izašao iz auta i sve udarao francuskim ključem po glavi. Sirotica je tu dan danas leži u komi. Stop!